I samo mi je žao što sam te onako jutro sređala, iskreno ti kažem... Slomila sam krunicu. Izvini. Napravila sam štete 3000 eura. Izvini. Platit ću ti. Platit ćeš. Hoću. Ne bitno, ne znam, bolj me... Gde ti je tada vidim? Pa što ti gledat u moju krunicu? Me to svetne, ja vjerujem u Boga. Pa dobro, nisam ti namjerao. Ne, ovo to, to je preskočito pitanje. 3000 eura. 3000, kada 2500 eura krunicu platit. Dobro, nisam ti... Ne zanima, uopće, bolj me... Mene uopće ne znam... Gde je to da vidim, ajde? Nemaš ništa gledat. Moje stvari, ti si to gledala u životu. A? Ti što si gledala, moje stvari gledala. Ti si ljut na mene. Ti mene zanimaš, ovo u životu. Znači, u životu, u mom, kune se, majkom, ocom, čeri, nikad u životu više s tom ništa, ništa. Možemo, čao, čao, kak si popričat par riječi, to je to, ti na svoj put, ja svojim putem. Što ja, što vam da pričam par riječi, što si bio sa mnom? Bio sam se rekao, njima sam rekao što sam bio s tobom. Šta si, koje su tvoje pitanje bilo? Kao, Maja rekla da je Stinju kao tipa, ona se objasnila. Šta je tipovanje, šta se ja osjećao. Najprije to. Da se ja bio s tobom, zato što sam svidila, imala sam taj stav. Imala sam taj stav, onda fizički izgled kompletan, pa kad me neko pitao koja je najljepša cura, rekao sam ti. Ne mogu lagati, ti si najljepša cura u kući. I to sam bio rekao i za to su vidjeli. Bila je najljepša cura? Pa mene su najljepša cura u kući. I to je to bilo. Onda pitao, kad sam ja počeo osjećati da je niz djevojka za mene, ja sam počeo nabrajati. Prvo u odabranima, to je prva stvar. Prvi kanal. Onda ove sitne to neće nabrajati, onda najviše mi povrijedilo kad iz poklona oralno. Tad sam vidio da ne možemo imati biti zajedno. A što me nisi ostavio? Pa nisam, da se mislim, već će shvatiti neke stvari da objašnjam. A ti si isti prolaz? Što mi tada nisi ostavio? Što? Lepo. Pa zato što će te ostati, isto rekla, mislim, valj će dati na pamet, doći pameti da... Koje pameti? Čovječe, ti se prema meni ponašaš, ja ti zamerim najmanju sitnicu. Ti, prvo, ja sad ću odmah ti kažem, ti laži, ti si njoj više puta rekao u prolazu, javio si se. To je tvoje mišljenje, ja kažem nisam. Nisi? Nego? Ništa, ja tebe, ne, šta sam imao prišao? Oću, mene zanima to. Šta ne boli? Oću da znam, evo pitam tebe, ti si dojuče bio moj dečko, oću da znam. Jedan put, ja pozdravim se. A što mi nisi tako jučer rekao? Šta? Jedan put sam se javio. Zato što ti, pre men nije moj tata bio bahat. Neće nikad u životu biti. Men kad neko pre men, muški kad je bahat, men u facu su nese, u majku. Si realno, ja nisam taj. Ja držala nikomu u životu, ne, nisam gazio za sebe. Meni nikad niko nije komandovo u životu. Tata mi nije komandovo, niko mi nije komandovo u životu. Nisam imao šefa, ja nisam imao šefa. Ja cijeli život sam za sebe radio. Meni niko ne more komandovat. Ja radim što ja želim i kad ja želim. Meni ne more voditelj reći moraš reći to i to. Ja govorim što ja želim. Ti paše, paše, ti ne paše, otvori mi kapi, uzem svoje stvari i ode van. Račun napravimo i doviđenja. Evo ruka vama, evo meni, doviđenja dalje. Meni niko ne more šefu, nikada govori što će raditi. Ti me ne možeš novcima kupiti, a ne možeš me kaznom ustrašiti. Ja se ne bojim ničega. Meni jedno što moram umrijeti. Kako veli Mustafa? Moja minuta smrti je određena. Ni vi mafijaši, ni vi kriminalci, ni vi moji ubojice. Nije možete mi pomeriti moju minutu smrti. Niti ubrzati, niti u... Ma ne mogu, mene upisa zapisana minuta smrti. Mene ja se bojim nikoga, u životu se ne bojim. Ne bojim se nikoga. A misliš da se ja bojim? Pa buli me, ne dam se nikom jebati. A eto, kako ti mene možeš da kontrolišiš? Šta je kontrolišiš? I ti da mi kažeš, nemoj ovo, nemoj ono. Ti nisi, ti si ovako okej osoba, ali nisi osoba za mene. Jer ja sam i u ovakvom krugu ljudi, i u onakvom krugu ljudi, i ovo radim, i ono radim, i svima radim, i tema radim. I ja sam došao do toga da sam ja zadnji par dana, rekao sam ti, kad sam digao na izlaganje, da si jako varno. I da sam ja u zadnje vrijeme počeo razmišljati s tobom pričati. Jer nisam mogu otvorno s tobom pričati. Jer ja s tobom nešto pričam i nešto ti kažem, ti se okreneš Đedoviću i ovome. I ovome Anđelu. Aha, vidiš šta je rekao. Digneš se drugi dan za stol, aha, to je rekao. Pod poklonom, aha, to je rekao. Što ti tebe dovedem u neko društvo, mi nešto pričam ozbiljne stvari. Ti se tomo svadim, ti kažeš d. Ti porediš to. Ideš kao nešto ovo, ti d juče sve pričam. Tate, uopće nemam, s takvim ljudima ja ne pričam. Ja s takvim ljudima nemam šta pričat. Možem, kažem ti čao, čao, kako si, to je to. Pop kavah, snelje vidimo i to, bili smo dva mjesta zajedno i to, završna priča. Gdje je popijem kavah? Ne moram, što mene tiče, ne moramo. Što mene tiče, možemo, što mene tiče, ne moramo. Znam još šta ti sad pričaš. A to nećeš stalno doživjeti. Ok, u redu, završna priča. Više nikad. U redu. To što ti hoćeš. U redu. Da. Znam još da ti mene gledaš kao seksualni objekt. To je tvoje mišljenje.
Ajde, demontuj me ako nije tako. Demontujem te. Imaš žensko kao hoću. Ja sam premenio ženski, mora se promijeniti. A još će promijeniti toliko. Bravo. Mene to uopće ne zanima. Bravo. Mene uopće nije, to je uopće to na pameti. Ja mislim, ona mene pita, ja nju biti zoravno, Bog te odem, meni pet u isto večer puša, šta će ja sad nekog, koliko od neki bačenik da me neko, da neko treba da me puša. Si realna, Bog. Meni sad neki tu bačenik, Bog, šta pričaš ti? Uopće ne zanima, te stvari mene uopće ne zanimaju. Rekao sam ti svoje, rekao sam sve tamo kako je bilo, pred tebe nemam ništa loše, ti je bila moj izbor, meni niko ništa nije komado, nikom ništa nije govorio. To je moja odluka, to je to. Dobro što priča. Loš čovjek. Dobro, to je tvoje mišljenje. To je to. To je to.